Volim dugo da spavam, velika sam spavalica, priznajem. I treba mi jedno sat vremena u proseku da se probudim onako baš dobro. Jutro ne počinjem bez one prave turske kafe u čajnoj šolji sa malo mleka, bez šećera. To je ključna stvar kada je moje jutro u pitanju. Vikendom je to malo drugačije i to je posebno. I volim kada mi moj suprug donese kafu u krevet. Ja, nema većeg zadovoljstva. U poslednje vreme i moja Katarina ume da skuva kafu, pošto ona mala ima 10 godina, pa nekako ne volim da petlja oko šporeta. Ali u poslednje vreme ona mami hoće da učini gušt, pa onda Siniša i ona donesu kafu u krevet. To je posebno. Moj dom je tamo gde je moja porodica. Znači, ljudi koje najviše na svetu volim. Moj dom je tamo gde je moja ćerka Katarina i moj suprug Siniša. A trenutno je moj dom u jednoj lepoj uličici na Detelinari u Novom Sadu. Ja sam limansko dete, rođena sam na Limanu i srce me boli za Limanom. Šalim se malo, ali volim ovaj kraj i zato mi je želja bila da dođem upravo u ovaj park, u Limanski park. Dolazila sam kao dete. Tu se igrala, a često svoju ćerkicu dovodim na ovo prelepo igralište na Liman. Moja najuža porodica su moj suprug Siniša, moja Katarina, moja kćerkica i porodica je definitivno moj oslonac u životu i u poslu. Moj suprug nije iz estradnog miljea, što je negde dobro. Kritikuje kada je to potrebno, diže me kad padam, hrabri kad sam dobro i samo on i Katarina znaju koliko mi to znači. Kada idem na snimanje, ne prospe voda za mnom, ali kažu slomi nogu. I to mi mnogo znači, to mi je mnogo slatko i to je negde redovno poslednjih godina. I onda i Katarina isto, mama slomi nogu, reko dobro hoću. Ona je ta koja odlučuje koju će mama suknju da obuče. Voli da nosi mini kao njena brat Lutka. Bilo bi najbolje da sam plavuša kao njena Barbie Lutka i tako. Tako da, međutim, mama ne voli roze i to nije dobro. Sve u svemu, obožavam svoju porodicu. Zaista su mi velika podrška i to je moja oaza. Vidiš, jesam, htela sam reći heklala, nisam heklala, nego sam goblen vezla. I to me je moja baka naučila, moja baka Irena, da vezem goblen. I ja sam, eto, njoj iz ljubavi uradila jedan Vilerov brod u oluji, dalje u šifonjeru, nije uravljen. A iz hobija volim da se kartam, ako je to neki hobi. Igram s prijateljima lorum, često. Volim da igram i preferans, ali sa mnom niko nešto neće da igra preferans. Kažu muška igra, pa ko veli ja tu smetam. Treba znati to, znaš, umeti gubiti i primiti to na svoja pleća. Umem, da, umem. Volim da pobeđujem, ali umem da primim i poraz, onako stoički izdržim. Pa ja najčešće pobeđujem. Moja mama mi je skoro rekla, deco, kako brzo živite. I onda se trudim, jer to je stvarno istina, da vikende rezervišem za porodicu, da dignem ručnu i da malo usporim. Tako da vikende uglavnom provodim sa užom i širom porodicom. Pritom mislim na moju mamu, tatu, na Sinišine roditelje i tako. Trudimo se da bar nekoliko sati svakog vikenda, bez obzira na vreme, provedemo u prirodi. Imamo lepu brvnaru nadomak grada u Fruškoj gori. Nije velika, ali je dovoljno čista, lepa i ugodna da se u nju svakog vikenda svrati. Skoro mi je jedna moja jako draga prijateljica rekla, znaš šta, pa ti uopšte nisi tipično žensko. Kaže, reko, šta to prije, a što? Pa kaže, ti bi poslednje pare dala na neku dobru večeru i tamburaše u kafani, nego što bi dala neku krpicu u butiku. Istina. Ja sam po prirodi veliki hedonista. Volim i dobar zaloga i onako užitak
u smislu ovako lepih sveća, dobrih ukusnih jela i dobrog društva. Volim da dođem u fontanu u Novom Sadu, tu na primjer mogu da probam jabuke u šlafroku, to nema nigde, samo ovde. Ili ne znam, fontana šniclu sa specijalnom nekom slaninom, fantastično. Ili ne znam, vojvođansku dasku i tako. Inače, jako volim da jedem. Što se, kažu, po meni ne vidi. Ali kad u fontanu dođem i večeram, ja onda 3 dana ne jedem. Onda moram da se suzdržavam, pošto se sve lepi. Ali uživam u svakom zalogaju. Meni bez mesa ručak nije ručak. I ove jabuke u šlafroku, mislim, je stvarno specijalitet. Ako već nema jabuka u šlafroku, dođe neka dobra čokolada, 100 grama, pa je dovoljno. Volim i slano i slatko, ne biram. Nema se baš uvek ni para da se ode u kafanu, mislim, ruku na srce. Tako da treba nešto i da se skuva kad jeli. Sad, ako me pitaš da li dobro kuvam, kuvam. Naročito ova srpska jela. Znaš, ove jabuke u šlafrogu ne znam da skuvam, ali znam sarma, punjena paprika, pasulj i tako. Stvarno, to umem lepo da skuvam. I slane pite. Ali slatko nikako. Od jabuke u šlafrogu pa nadalje. Eventualno puding. To mi ide od ruke. Pa imam više recepata za dobro raspoloženje. Kad, na primjer, treba da radim emisiju uveče, a nešto ustanem na levu nogu, nisam raspoložena, onda sednem, kažem sebi, vidi Naćo, ti moraš da radiš, što se mora, nije teško. To je prvi recept. Drugi recept je hrana. Lepo malo više pojedem i onda se bolje osjećam. To se odnosi naročito na slatku čokoladu. Treći recept je šetnja. Izađem na svež vazduh. Ne trčim, ne volim da trčim u prirodi, sad kao ja nešto trčim, idem džoging. Nego šetam, duboko udišem, izdišem, malo se smirim, izbrojim do 10. Kažem sebi kako je život lep, kako je sve divno, kako treba da se smejemo. Tako da i to je jedan od recepata. I ono što redovno radim, da sprečim loše raspoloženje, je trening. Znači, treniram relativno redovno. Ajde sada da me moj trener ne grdi. Trudim se da stignem 2 do 3 puta nedeljno, odem u moj Blue Loft i nekako se posle toga i fizički i mentalno bolje osjećam. Opa, ja se u životu držim onoga da osmeh ne košta ništa i znači mnogo. I vedar sam tip i u principu izbegavam ljude koji su crni, prazni, kažu beli vampiri, ono što vam sisaju energiju. Volim da čujem dobar vic, dobru šalu, volim da se nasmejem i stalno se smejem. Mislim, ne 24 sata, ali sad sam lo... Ja, što je ovo bez veze? Da li sama zbijam šale? Pa ne baš. Više volim da se smejem tuđim šalama. A čak nešto, ni viceve ne znam da pričam. A volim da ih čujem. Tako da sam za ovu priliku specijalno pripremila nekoliko viceva. Dakle, ja ću to probati da ispričam. A vama ako nije smiješno, a vi osmeh ne košta ništa, znači dobro. Znači ovako, kaže čuvar parka, skitnici koji spava na klupi, jeli? Zatvaram park, tek će super, sad mi više neće duvati promaja. Ček da se podsjetim drugoga.
Davi se stranac na moru na Crnogorskom primorju i viče help, help! I prilazi Crnogorac i kaže ja, da umesto si učio plivat, ti si one strane jezike. Volim da se nasmejem i na tuđi, a i na svoj račun. Imala sam nekih lapsusa u karijeri koje često okolina prepričava, te se tako i ja slatko sa njima nasmejem. Sećam se Rade Jorović, koga pozdravljam ovom prilikom, oprostio mi je umeđu vremenu, mi je bio gost u nedeljnom popodnevu, tada, pre, neću da kažem koliko godina, televizije Novi Sad, i došao je sa sinom. Sin stvarno kao lutka lep dečko. I ja sad u etru to isto kažem, jao Rade, što imate sina, tako je lep, tako je zgodan, mlad, kulturan, vaspitan, ljubim ruke, sve. Ne znam na koga je prosto. On me čovek pogledao, da li se uvredio tog momenta, ne znam, ali mi je oprostio. I onda to često prepričavaju. Kao i onaj lapsus, to mi je najveći lapsus u karijeri, kada sam prepun stadion u Subotici, pozdravila se dobroveče, dragi Crvenčani. Smejem se i dan danas. Evo, umirem od smeha.